nekome nego i da glume majko, što ti kažeš. Ma što ako oni baš ne znaju da se ponašaju, to je njihovo vaspitanje, naravno, nije tvoje. Tako da ja stvarno ne mogu da idem za nekim i da... Ajde napolju da je... Da govorim, pa. E, to ti valja, to ti ne valja, da. To ti valja, voli me baš dugo. Jeste. No, svako ovdje možemo da slušaj, možemo da pričamo ovako, pričamo, da te ja savjetujem da mi ti pominješ Janju, želim nekog, ne zanima me, radi šta a, hoćeš, ako hoćeš pojebi se, ne interesuje me. Isto. Ne interesuje me. Isto. To se stvarno slažem. Već za dva dana neće pričati, za tri dana već na Rajskom ostrvu, razumeš? Ja znam to. Treba meni bre da ja nekom kažem, e, slušajte, a ja imam 20 godina, bre, voli me dupe, bre. Normalno. Ko nikog ovdje ne treba da savjetuje. Tako je. Niko nikog. Svako je došao za sebe i svako će se pokaže onako kakav jesu. E, baš to. Možda mi ispričaš nešto, pa da ako tražiš nešto, ono. Da. Ali ću ja da ti govorim, e, to valja, to ne valja. Ja mogu da budem tu. Da. To mogu. Iako ne možda piješ, nemoj da piješ. Sam ti, ne, nego i kao što sam ti rekla. Druge stvari. Ovaj, ono što si sama vidjela za ovih mjeseca, svako gleda svoje dupe. Da. Svako, veruj mi. Da. Ako ne gleda tvoje i što je logično. Ono logično. Razumem. I ne volim kad mi neko nešto noću upadne tako neko u krevet. Munja, ja sam njemu rekla. Ustani i pričaj, idemo da mi lažiš u krevet, to razumeš? Normalno, dakle sloboda je. Dakle sloboda, ti meni uđeš u krevet. Strašno. Bre. Jesi vidjela sam ga istarala? Da, još mi je interesantnija Bojana. Kaže, šta to? Ja gledam i ne verujem. Šta rekla? On... Pa jeste, okej, okay, on jeste tebi, to je neprijatna scena bila. Ali onda ona, mislim, ne razumem taj... Mislim, nebitno, ajde, neću da ono što sam ti pričala. Ne. Pa kad je legla ono u krevet, ono, znaš ono kad je ušla kod mene? Znaš ono kad je legla preko dana, ono kad je bilo popodne? I ja ustala kao da popušim, znaš, vidjela će da ode. I ja vratila se u krevet i kažem, hoćeš da spavaš? Rekao da hoću, ono se pomeri, ali pa spavam i to je to. Da. Stvarno ne želim da mi neko ude u krevetu što ti kažeš i da... Naravno. E, imaš svoj krevet. Da, ako ti treba nešto, sedneš i kažeš mi. Pa nema šta neko to... da ti bude u krevetu. Šta ima neko spava pred mene, imate svi svoj krevet. Naravno. Gdje ako hoćeš da mi kažeš, sedneš, kurec. Sedni i reci. Ali čekaj, se ja i ti družimo. Kad smo ja ti bila za... u krevetu? Da. Se družimo mjesec dana, čovječe. Yes. Kad smo ja i ti bila u krevetu. Bukvalno. Mi spavale zajedno i ništa, bre, čovječe. Bože, majko. To nas interesuje, čoveče, pa nisam debil, jebote. Bukvalno, ako hoćeš što mi kažeš, kažeš mi, staneš tu, razumeš, sednem i ako tebe nešto ti kažem i to je dobre. A i kad se gase svjetla i to, smatram da ceo dan smo mogli sve da ti kažemo, jedan bogoj. Još ono što bez majice, da... bez majice mi došli u krevet. Ajde bre, kažem. Još kamer upaljen mu kaže, čoveče, imaju kamere, znači imala svašta pomisle, molim te ustani. Neću više ni da se miješam. I kao Luka meni, kao moram nešto ti kažem posle. Rekao, kažeš mi sad. Znaš, kao pa moram dođem kao tamo. Rekao, ne možeš, rekao, ne puštim naravno nikoga u moj krevet. Čuj da dođeš ti u moj krevet. Da. Si realan, čovječe. Da ljudi misle, znaš... Ne. Daju sebi slobodu više nego što treba da daju. No, beš. Moti se da ovi muškarci ove gledaju devojke ove koje dolaze u reality, da su one samo došle da se jebu. Da. Alo, bre, ljudi. Majke mi. Tako može kod neke druge neke ide, razumeš, koja hoće. Normalno. Ne se leži. Ja neću. Kraj.
Meni stvarno priča u takvom kontekstu ne treba. Ne treba mi. To je to. Ja da sam htjela priču, napravila bi priču. Ljudi će mene dovoljno onako kakva ja jesam. Što sam i takva. Normalno. Ne zbog foliranja i nekog... Pa ko uopšte to razmišlja, čovječ? Da. Pa munja, meni kaže kao onako kršalu, kao... Kad smo ja kao ti ja da budem u vezi, kao da napravimo kao priču. A on to priča svakoj djevojci. Da. A što jeste tako? On stvarno to misli, znaš ti to? Juče zaneli isto. Razdvaja se svi ovdje. Videla sam. A i ona isto što dozvoljava. Videla sam. Ja mogu stvarno da se bavim. Jo, vajda, Terza htje da udari Jovanu. Terza, da. A... Ne znam ni što. Pa, kaže meni, pitala sam Joku. Kao pima nekog, ja. Reku, šta je bilo? Kaže, ona meni, kaže, ništa, kaže, ja uzela vino, znaš, njeno. Dobro. I ovaj, on popio i kao, što si mi uzela vino? Kaže, Jovana, nisam ti uzela vino. I on tu, da mi si budala krenuo da nasreće na nju, zbog vina. Majko moja, Bože. Uzela agresivan i ovaj isto. Sve agresivci, beži bre tamo, nemoj da mi se obraćaju. I posle kad nam zabrane alkohol, znam što su zabranili. Da. Zbog ovih ludaka. Što ne znaju da se ponašaju kako ti to. I treba da ih da budu u zatvoru. I da budu ga honorari. A ko je zatvor bio? Terzić je u zatvoru, da. I treba da budu u zatvoru. Svi. Da. Koji ne znaju da se ponašaju. Svi.